dan počinje eksploziv specijal. Nastupao je bukvalno svuda po svetu. Od Stanliga do Beograda, od Beograda do Toronta i Melbourna. Osvajao je prva mesta na mnogim festivalima. Pobeđivao je i Šabana, Safeta Isovića, Nedeljka Bilkića, Tomu, Kvaku, Lepu, Tozu, Silvanu i mnoge druge. Napisao je više od 200 pesama bez kojih se ni jedna svadba ne može zamisliti. Ali, da li znate ko je on? Svadba, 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 svadba. I da li možete da zamislite i jednu svadbu bez njega? A da li ste se ikada zapitali ko je ukrašen napisao? I kom je uopšte napisao? Svadba, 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 svadba. To je naš muzikant, s koga se dičimo. I do kraja života će se dičiti. A što, šta je on? Je on oporio na pa, malo i proslavio, malo zato što mi nemamo boljeg od njega. I mora da bude tako. Svi smo da mi ponosno gledali kao pevač. I taj pevač je ponovo u svom luku. Kuća gde sam se ja rodio. Rodio sam se tačno gore ispred one zgrade, augusta meseca, davne 45. godine. Moja majka, tu sam rođen baš, tu je moje srce, moja duša. I na livadama ispred rodne kuće u selu Lukove. Ovde se desila, kako se tada pisalo, svaka decenija. Kučijašević i Dragoslav Mihajlović Kanarijens, nerazvojni životni i muzički partneri, već 50 godina. Ali ne samo pesma o svadbi, nastale su ovdje i mnoge druge pesme, a livade i pašnjaci iz Svrljiških planina bila su njegova inspiracija. Ja sam uvek išao pešice tamo i bio na tim livadama te planine, tako je nastala jedna pesma o...